Dame i gospodo, dragi gledaoci, odnosno dragi gledateljke i gledaoci Ženske TV, veliko mi je zadovoljstvo što smo u novoj sezoni emisije Ko o čemu. I evo danas ćemo probati da bolje razumemo jedni druge, pre svega tako što ćemo razumeti one mlade na kojima svet ostaje. Često pomišljamo kako će taj svet izgledati kada budu počela da ga vode ova deca sada koja su razmažena, nemaju radne navike, ne odvajaju se od telefona, možda nemaju ni dovoljno da se osjećaju, koja na neki drugi način se ophode prema svojim roditeljima nego što smo mi bili vaspitani. Međutim, kao što smo se mi snašli u ovim srednjim generacijama, valjda će se i oni snaći, da bismo mi njih bolje razumeli, da bismo mi međusobno razumeli sebe, svoje vršnjake, generacije svojih roditelja ili generacije onih koji sada imaju oko 30 godina, pričat ćemo baš o tome u ovom izdanju emisije Ko o čemu. A naše gošće su Biljana Ćulafić, školski pedagog u školi Crnjanski. Dobrodošla. I psihoterapeut. Da. I Jovana Papan, urednica portala Detinjarije. Dobrodošla. Hvala na pozivu. Jovana, osim što si urednica jednog vrlo korisnog i zanimljivog portala u kome možemo da nađemo svašta i o deci, i o roditeljima, i o roditeljstvu, u psihologiji uopšte, napisala si knjigu Politika za decu, budući da si kulturolog, i tu si se, pored ostalog, pozabavila i onom tipologijom. A mi se često pitamo šta su to bile generacije naših roditelja kad su oni bili toliko i štedljivi i usmereni ka radu. Koja je to generacija moja, recimo, koja ima između 45 i 50? Koje su to generacije koje sada imaju 30? Pa ispričaj mi, molim te, ko su baby boomeri, ko su generacije X, ko su generacije Y? Pa baby boomeri su generacija koja je rasla posle Drugog svetskog rata, kada je došla do tog baby booma po završetku rata i kad se rodilo puno beba usled tog jednog optimizma i vere u tako jedno mirnodopsko vreme. I ta generacija traje negde do kraja 50-ih, kada joj smenjuje takozvana generacija X, koja traje do kraja 70-ih. To je generacija koja je bila u nekom sukobu sa ovom prethodnom baby boom generacijom, više buntovna generacija koja je donela neke društvene promene, kulturnu revoluciju. Ja pripadam generaciji X. Šta si rekla, od koje godine pa do kraja 70-ih? Pa, ona je negde od kraja 50-ih do kraja 70-ih. Znači, nas tri smo sve u stvari generacije X. Generacije X. Tu postoji neke mikro, unutar ti generacija podele, neke koje su pozni X-generi, kako ih zovu Amerikanci, ili naravno zato što je to duži vremenski period. Da. Izvini, prekinuću te na čas. Mi o tome zapravo pričamo zato što stvarno postoje razne generacijske odlike zbog kojih mi često možda i govorimo o takozvanom jazu generacije, odnosno nerazumevanju između majke i čerki, a unuka i baka i uopšte ovih novih naših generacija. Dobro. Onda dolazi generacija Y, jel? Pa njih još nazivaju i milenijalci. To je generacija koja je tu negde na smeni milenijuma dostigla tu neku adolescenciju. To je generacija koja je rasla u vreme kada je došlo do ekspanzije tih psiholoških teorija o samopouzdanju, o sreći. O sreći koji su, oni su generacije koje važe za generaciju sa najviše samopouzdanja, ali s druge strane i malo preterano naduvanim egom, jer je njima od najranijih dana govoreno da su oni specijalni, posebni, da oni mogu biti sve što požele. Malo onako njihova generacija je živjela neku vrstu bajke. Da, da, da. I to je potrajalo negde do pojave interneta i društvenih mreža kao jedne sve prožimujuće. Da, izvini, ti milenijalci su, to su u stvari oni koji sada imaju oko 30 godina. Tako je, da. To je znači generacija koja je sada u stvari generacija ovih mladih roditelja. A njihova deca i deca nas, generacije X, deca koje su sada u adolescenciji ili ova deca koje tek stasavaju za školu, pripadaju takozvanoj i generaciji ili internet generaciji koja ne pamti svet pre interneta. I koja se još naziva generacija Z ili Z. Da, tako je. Kao X, Y, Z, u tom smislu. Da. A milenijalci se isto tako još nazivaju generacija ja, jer to je generacija koja je ja. Ali čekaj, šta posle Z? Ako je Z posljednje slovo u abecedi, kako će se zvati sledeća generacija? Da, to je vrlo zabrinjavajući naziv, ali ima i neke simbolike s obzirom na to kako danas
svet izgleda. Da, da, da. Biljana, kaži mi kako ti kao pedagog o tome razmišljaš i kako sagledavaš te razlike? Pretpostavljam da si dosta dugo u školi, da si predavala i ovoj ja generaciji milenijalcima, a predaš i sad ovima i generaciji. Da, pa menjaju se neki trendovi ponašanja dece. Definitivno ono na šta se nastavnici žale na neki način su nestalna pažnja kod njih. Oni su navikli mnogo da gledaju slike i razmišljaju slikama i mašta im je jako bujna. Međutim, kad treba da se usmeri pažnja na nastavu i na učenje, to ide jako teško i onda je to izazov za nastavnike. Onda oni moraju da smišljaju aktivnosti koje će isto tako biti brze, interesantne, dinamične. Na sreću, puno nastavnika su sada mlađi ljudi. Ja ne znam da li je njima lakše da se snađu ili je lakše ovima što imaju po 30 godina. Ili je lakše onima što imaju veliko iskustvo, ću kažem, koji su stari. Znate kako, to je sve, nema tu pravila. Imate nastavnike koji čitav život rade na sebi i stalno unapređuju. A imate oni koji rade onako tabla, kreda i to je to. Ono što sam još htjela da kažem, šta nastavnici i učitelji primećuju, šta njima smeta kod ovih mladih generacija je nedostatak empatije. I oni primećuju da oni između sebe ne pokazuju empatiju. Znači, ako nekom nešto nije dobro... Ako nekom nešto nije dobro, vrlo često je ponašanje, to nije moja stvar. Nisam ja ugrožen, meni je dobro i to je to. I to je neka vrsta egocentrizma koji se možda nadovezuje na ovu generaciju ja, ovih milenijalaca. Da, to je jedan trend koji je krenuo i koji naravno još i dalje prožima našu kulturu, društvo, društvene odnose, koji je još pojačan ovim virtualnim svetom u kome ta generacija, to su čak rađene istraživanja, ta deca koja provode previše vremena ne u direktnoj komunikaciji licem u lice sa drugima, već preko ekrana, ne umeju dobro da čitaju, recimo, emocije sa lica. I ono što je najcrnije od svega toga jeste što je to sposobnost koja se ne može razviti nakon određenog vremenskog raspona u detinjstvu. Onaj ko odraste bez da nauči da to... čita emocije. Prepozna ko je tužan, ko je uznemiren. On to ne može kasnije. Sad čak postoje i neki treneri koji odrasli ljude uče da oni mogu da u razvijenom svetu, da mogu da komuniciraju licem u lice sa drugima i da mogu da stvore neku ljudsku vezu, da razumeju tuđe osjećanja. To je ono što je jako teško nadoknaditi. Mi imamo jedan formativni period. Nama koji smo odrasli na drugi način sada kad uronimo u svet, naravno da nas ovaj virtualni svet zgrabi sve, ali mi uvijek imamo gde da se vratimo. Imamo taj jedan svet baziran na nekim stvarnim odnosima. Zašto su oni, Biljana, izgubili empatiju? Da li je kriva samo ta komunikacija preko interneta? Nije samo to, ali nekako pitala se da li je taj jaz među generacijama između roditelja i dece. Da. Mali roditelji prema njima se ponašaju kao da su mali bogovi. I zadovoljavaju njihove potrebe i ne uče ih da oni treba da vode računa i o drugima. Pa i da vode računa o roditeljima i o njihovim potrebama i željama. Da li su deca prirodno egocentrična? One se, čini mi se, po rođenju egocentrični i na neki način parazitski orijentisani. Oni ono nekako, ako bi sami rezonovali, oni smatruju da su roditelji jedan servis, da je svet tu radi njih, ali to je jedna bazna detinjasta spoznaje. Da. I kako onda roditelj treba da se postavlja? Znate šta roditelji često rade? Meni kad dođu na upis u prvom razredu i kad mi kažu dete ide na matematiku, na engleski, na francuski, na sve to živo, ja onda znam da je tu veliki problem otuđenje. Jer to dete provodi vreme u vrtiću ili u školi i kasnije nema kontakt sa roditeljima. I tu se gubi taj kontakt. Mi mislimo da njima razvijamo neke veštine i da oni zapravo i uče te strane jezike, i uče matematiku, ali ne uče upravo ovo što je koleginica rekla, to, taj kontakt licem u licem koji se razvije u porodici. Da, ali to je negde, ja mislim, i linija manjeg otpora roditelja, jer ja kao roditelj vrlo dobro znam koliko je naporno detetu menjati ponašanje. Ti si onda neprekidno u konfliktu. I onda roditelji vjerojatno na neki način i beže od toga da toliko vremena provode s detetom, usmeravajući ga na razne aktivnosti. Pa postoji, roditelji sebe stavljaju pod jedan nepotreban pritisak, upravo pod uticajem duha vremena koji roditelji
vide kao proizvođače, neki budući genijalac, super uspešnih ljudi, lider. Mislim, to je jedan trend koji je vezan i za potrošnju, za to što postoji jedna ogromna industrija koja živi od roditelja, njihovih strahova, briga i težnji. Roditelj danas kada stupi u tu ulogu, on shvata da je to sad jedan ozbiljan posao u kome treba proizvesti tog jedan projekat dete i tu se uopšte ne stavlja akcenat na taj lični odnos, nego upravo na te uspehe. Da li dete govori engleski, pa sad... Da li dete igra tenis? Da, znači neke i statusni simboli i uopšte uspeh se gleda isključivo kroz to neko akademsko usavršavanje, kroz postizanje nekih vrhunskih rezultata, a to da li dete ume da veže pertu, da li ume da kaže dobar dan, neke stvari koje će mu sutra otvoriti 10 puta više vrata i u poslovnom svetu i sve se zanemaruju. Da, ali u stvari je zanimljivo da toliko sada ove nove generacije roditelja koje su pretežno, znači, milenijalci, a ima i onih nas malo starijih iz generacije X, toliko forsiraju svoju decu, a opet ima se utisak da deca ne vrednuju previše znanje. Sad, kakva je situacija možda s ovom najnovijom? Možda ova nova mlada generacija i vrednuje, ali smo imali jedan veliki procep u kome je obrazovanje totalno zanemareno. Gde je samo mangupluk i nekakva pokvarenost i domišljetost isplivala na površinu. Pa dobro, to je pitanje idola. Ko su njime danas interesantni? Njime su danas interesantni sportisti jako. Baš kad ste pomenuli sad, kad su pričali o sportu, mnogi se ugledaju na naše sportiste. Deca se sad jako puno bave, na primer, tenisom. A s druge strane, oni i te kako prate na Instagramima i to i ove naše zvezde, estradne zvezde. Da. Tako da ima dece kojima i porodica gde se akademsko znanje veoma, veoma ceni i poštuje, a imate i druge porodice kojima to nije važno. Da. I koji su uspeli u poslovnom svetu i bez obrazovanja. A kad uporedimo generacijski, recimo? Te idole i tako. Pa i idole i uopšte tu, da kažem, vrednovanje učenja i znanja. Pa da, prvo danas je tako, živimo u jednom svetu izrazito materialističkom, kapitalističkom uređenju koje je bazirano negde upravo na tome da vrediš onoliko koliko poseduješ i naša deca su mnogo više time prožete nego mi koji smo manje više bili nesvesni mnogih tih socijalnih razlika i svega. Da, naše vreme je bilo, izvinjavam se što prekidam, znači vrediš onoliko koliko znaš. Tako je. Ili koliko umeš da se snađeš u društvu, koliko umeš da budeš mangup, nekad sve to imalo svoje, naravno, vrednost, a ne samo koliko mi vrede patike ili telefon, da. Oni to osjećaju kod duh vremena, to nije mišljeno kod nas. Kod nas je samo stiglo i u susredu sa tim našim ogromnim socijalnim razlikama i našim siromaštvom, to je negde dobilo neke groteskne razmere. S druge strane, roditelji su skloni da kažu, eto, kao razmažen si, kao samo ti je važno koje su ti farmerke, koje su ti patike. Možda decu ne treba u stvari ni kriviti, jer u njihovoj glavi to je merilo. To je sistem vrednosti u njihovoj glavi. Drugo, oni nemaju idole na način kao što su imale generacije prethodne, jer idoli naše generacije su bili ljudi koji pomeraju granice. Jer je postojala ta jedna razlika između odraslih i dece i ta težnja dece da se oslobode tih nekih stega društava i nekih normi, nekih tabua i da zbog toga su, ne znam, Madonna ili David Bowie, ljudi koji su radili neke nedopustive, nezamislive stvari, pomerali te granice, bili idoli, neko ko je buntovnik. Oni danas žive u svetu u kome je sve praktično dozvoljeno, a oni, tako da njih takve stvari ne impresioniraju. Drugo, oni se odgajaju tako da njima uvek bude jako dobro. Oni nemaju ni želju da stupe u taj svet odraslosti, odraslih, jer u detinjstvu im je sve obezbeđeno, oni imaju nikakve brige, roditelji prosto izgaraju na sve moguće načine da njima ništa ne bude uskraćeno i oni, za razliku od prethodne generacije koja je stalno težila tome da se oslobodi tih stega i da stupi u taj svet odraslih, da ima recimo svoje... Da preuzme stvar u svoje ruke. Da preuzme stvar u svoje ruke, jer je bilo jako puno toga što oni nisu mogli kao, da kažem, klasa dece u odnosu na odrasle koji su imali privilegije. Danas to ne postoji. Danas deca imaju privilegije i oni nemaju razloga da se identifikuju sa nekim osobama koje pomeraju granice, koje rade nešto što je mimo sistema, jer to oni ne mogu da se
se identifikuju sa takvim. To je dobro primećeno, ali primjera radi, eto, ja sam još do kraja srednje škole imala izlaz do 11 uveče. I nema slučaja da zakasnim 5 minuta. Još se pritom dolazila autobusom, nije bilo mobilnih telefona i tako dalje. A pritom danas, u današnje vreme, deca najnormalnije se u 11 uveče i dalje igraju u parku. Ili su rođendani u osnovnoj školi organizuju u disko klubovima da to traje od, recimo, 8 uveče do 11 sati u 7. i 8. razredu osnovne. To je nešto u čemu zajednički učestvuju i roditelji i cijelo društvo. Biljana, hoćeš da odreaguješ na ovo ili da te pitamo jazno? Ja sam htjela da kažem samo da su roditelji isto u nezgodnoj situaciji što obično rade dva posla. I onda se to porodično vreme koje se provodi zajedno pomerilo. I onda su uglavnom deca sa roditeljima jako kasno na večer, ne viđaju se dovoljno. A jako kasno na večer su i deca već nervozna jer su pospana. Roditelji su takođe nervozni jer su istrošili svoju energiju i strpljenje ceo dan. I onda to stvara možda još i veće konflikte. Da li možemo da govorimo o tom jazu generacija? Imam utisak kao majka, devojčica od 12 godina, da ipak manji jaz generacije između mene i mog deteta nego što je bio između mene i mojih roditelja. To je tačno jer se mi postavljamo sad prema našoj deci kao da su nam više ravnopravna, više smo onako u nekom drugarskom odnosu. Mi smo ranije živjeli u tim nekim patrijarhalnim odnosima. Prosto zna se šta radi majke, šta radi otac, oni su iznad dece i deca su tu da dobiju uputstva šta treba da radi, da se prema tome ponašaju. I čitavo društvo je to podržavalo. E sad imamo upravo ovo što je koleginica rekla, tokom 90-ih već nekako obrt toga. Kult mladosti. Da, kult mladosti, svi treba da budemo ravnopravni, svi treba da budemo... da budemo, kako da kažem, drugari, moderni. I onda je to s jedne strane olakšalo, jer kad se ti nekome obraćaš kao ti na ti, onda je to prosto bliskost i onda veće, može da bude veća. A čekaj, da li je ovo sada dobro? Da li je ovo za ličnost dece bolje? Može li se uopšte porediti, jer do te mere su drugačije vremena, prvo tehnologija je toliko otišla daleko, da mislim, sada je sve mnogo dostupnije, kućni aparati, na kraju krajeva internet, komunikacija, znanje, Wikipedia, Google, sve ima na Google. Opet, da li je za ličnost bolje ono što je nekad bilo, znači ne može jer ja tako kažem, kad kaže roditelj, ili je bolje ovo kada deca imaju slobodu i bliskost sa svojim roditeljima? Pa sve stvar mere, po mom mišljenju. Deci su zaista neophodne granice i oni nas ispipavaju dokle mogu da idu i njima je važno da znaju dokle mogu da se ponašaju. Kad su te granice rigidne, a dete u pubertetu, to ne valja nikako. Znači, onda porodica ne dozvoljava detetu da odraste, da se razvije, da postane odrastao čovjek i da preuzme odgovornosti. Tako da sve je stvar mere. Mnogo je važno razgovarati sa decom, ali danas jako malo ljudi razgovara sa decom. Razgovor je upravo ovo razmena. Ti mene pitaš, ja ti odgovaram. Ti mene pitaš... To je razgovor, a nije razgovor monolog. Ili davanje uputstava deci. I davanje uputstava jer se deca ovako isključe. Posle druge rečenice one se isključe. Da. To je jako važno. Problem je upravo u tome što su roditelji malo sluđeni slušajući različite stavove i uputstva. Oni ne znaju da uspostave upravo tu ravnotežu. S jedne strane imamo taj patrijarhalni, tradicionalni način vaspitavanja roditeljskih strog autoritet i velika razlika hijerarhijska između deca i roditelja, koji više, naravno, ne može da funkcioniše zato što se vreme menja i prosto imali smo upravo zbog toga i te neke buntovne generacije koje su to prekinule. Ali onda roditelji odlaze u drugu krajnost pa zato što su čuli da ne treba detetu biti, da onda izgube svaki odnos prema nekim granicama. Znači, da sebe postavljaju u neku ravnopravnu ili čak podređenu poziciju, što u stvari je za dete mnogo gore, jer dete nije suviše tereta stavlja na dete. Dete, roditelj mora da štiti od nekih odluka. On mora za njega mnogo toga da odluči, a ne da ga pita svakog dana da li bi ti danas da ideš u školu, u vrtić, da li bi ti... A to je danas ogroman broj roditelja upravo to radi, zato što tako shvata ono što je upravo upozorenje
meni da ne treba biti prestrog, ali danas smo otešli na drugu stranu. Zapravo, da, podvučemo, zapravo to ne treba raditi zato što se na dete stavlja preveliki teret odgovornosti za stvari kojima nije doraslo da odluči. To je samo jedan od razloga. Tu je i to što takva porodica ne može da funkcioniše, da dete bude to koje vodi glavnu reč, jer roditelji su ti koji imaju mnogo obaveza, koji ne može sve da stane svaki put kada dete odluči da nešto neće. Ali deca su sklona? I onda dolazi do nervoze i do nekih eksplozija na kraju potpuno nepotrebnih, jer niko ne može to da izdrži. On prosto počne onda negativne emocije prema svom detetu da ga... E sad, ovo je trenutak da stavimo, da damo i neko praktično uputstvo. Znači, deca su sklona da traže da bude po njihovom i svako dete koji ima malo jaču ličnost će insistirati na svojoj volji, pa i više puta. Kako roditelj onda da se postavi? Pa, roditelj koji voli svoje dete, samo treba da bude siguran u to da ako on želi najbolje svom detetu, neće ga traumirati za ceo život i možda će mu reći ne ili što će ga nekad i kazniti ili što u jednom trenutku će reći ja stvarno sada sam umoran i ne želim da, ne znam, radim to sa tobom i da ti odgovorim na ovo pitanje. Sad čekaj, sad sam došao s posla, sad želim malo svoj... Ljudi se danas neke najnormalnije stvari ne osuđuju jer stalno osjećaju da ih nekako posmatra, da su posmatrani i da oni treba da glume neke savršene, idealne roditelje koji postoje samo u reklamama. Da. Ja mislim da ljudi, je li tako, Biljana, imaju preveliku grižu savesti što toliko vremena provode radeći na poslu odvojeno od dece. I to je tačno. I onda možda odlaze u drugu krajnost u pokušaju da servisiraju svoju decu. Jeste, baš i tako. I puno se svakako manipuliše tim roditeljskim strahovima i grižom savesti, jer je to unosno za određene firme, kompanije, biznise koji profitiraju od toga, koji u mnogome formiraju naše mnjenje putem raznih poruka koje se od toga kako se ponašaju roditelji u reklamama, serijama, filmovima, sve je to ono što mi nesvesno doživljamo kao neku prinudu, pritisak kako mi treba da se ponašamo. Da. Jovana Papan, urednica portala Detinjarije i kulturološkinja je sa nama, kao i Biljana Ćulafi, školski pedagog i psihoterapeut. Razgovaramo o tome kako da razumemo jedni druge, pre svega da upoznamo ove naše najmlađe koji su sada otprilike u pubertetu i zovu se generacija Z ili i generacija kao internet generacija, ne poznaju svet pre interneta, a kako opet da se snađu oni koji su njihovi roditelji, bilo da pripadaju ovoj, da kažem tako, srednjoj generaciji kojoj pripadamo nas tri, koje su tu rođene 60-ih, 70-ih, bilo da su rođene posle 80-te pa pripadaju onoj Y generaciji ili milenijalcima. Devojke, poznato je da ova deca sada koje su stalno na YouTube-u i na internetu imaju kratku pažnju. Da li su škole uspjele da doskoče? Čak se pričalo o tome da će nastava da traje 20 minuta. Da je to onoliko koliko deca mogu da izdrže. Znate kako, nastava u 45 minuta, odnosno nastavni čas 45 minuta je smislio Jan Amos Komenski u 16. veku. I to nije dovedeno u pitanje. Mnogo toga mi ne dovodimo u pitanje. Naprimjer, kad su u školama bili štrajkovi, pa kad su časovi trajali 30 minuta, svi nastavnici su govorili ovo je idealno. Mi za 30 minuta taman kažemo ono što treba i taman je to ta dinamika. Trebamo da preispitujemo, mislim. Treba da preispitujemo, ne trebamo uzimati zdravo za gotovo ono što je dato u prošlosti. Treba da se menjamo. E sad, da li je 20 minuta dovoljno, po meni nije. Možda češće imati taj predmet, ali da sam čas... Ne znam sad, ja nisam u nastavi, tako da ne mogu da kažem, ali znam da je kao glavna primedba i roditelja i nastavnika je upravo to kako se održi disciplina. I kako održati pažnju deteta kada ti sada na Instagramu pažnja koliko traje u proseku? 3 sekunde dok ne urade ovo. Internet te tera u jednu neurotičnu brzinu. Jeste, to je tačno. Pa nastavnici se dovijaju time što smenjuju brzo aktivnosti, koriste puno PowerPoint. Sad je dosta popularno u mojoj školi, se promoviše dosta ta projektna nastava, da učenici sami izaberu nešto, pa kasnije na internetu da traže nešto o tome i da sami naprave prezentaciju. To i moja ćerka imala u 5. razredu i sad ima u 6.
Pa dobro, pitanje je i koliko mi treba da pristajemo na tu činjenicu da nam deca nisu sposobna ni da drže pažnju ni toliko kratko i gde to ide, da li ćemo na kraju stići do toga da pričamo da li treba da ukinemo škole pošto je deci 5 minuta predugo. Znači, mi moramo negde da shvatimo zašto je to tako i da li naša deca zaista nisu sposobna za to da odsede tih 45 minuta, na primjer, na času. To je jako povezano, naravno, o tome smo već sad ovde i pričali, sa tim njihovim načinom života i provođenja vremena. I postoji puno istraživanja koje pokazuju da, recimo, deca koje su puno fizički aktivna, koja između tih časova provode vreme na otvorenom u igri, su kasnije mnogo koncentrisanije i sposobnije da tih 45 minuta provedu produktivno. To je tačno. A s druge strane, imamo pojavu da školu umjesto te odmore da onda između časova produžavaju, da ih oni skraćuju. Pa sad se u mnogim školama čak i taj veliki odmor seče na 2 mala da deca ne bi negde odlutala, da deca ne stignu ni maltene da izađu napolje. Kamo li da jedu nešto? Da. I onda se taj problem koji nam je veliki još više narasta, a mi se čudimo otkud to. Deca nisu prosto biće koje su predviđene da sede i ne mrdaju. Oni su u takvom periodu kad im je jako potrebno mnogo fizičkog pokreta, a žive u vremenu kad im je ta igra, koja je u stvari najvažniji njihov posao, sve više i više uskraćena. Iz različitih razloga. Prvo što je deca sve manje. Oni nemaju s kim da se igraju. Ranije je bilo dovoljno da vi prosto izbacite dete iz stana i ono je znalo da će ispred zgrade da bude još 10 dece. Oni su imali prosto celu jednu svoju dečiju kulturu sa svojim igrama. Bilo je bezbednije za decu. Da. Bilo je bezbednije, ali kad je jedna takva kultura, roditelji ne razmišlja o tome, smijem li ja da pustim kad vidi da su sva druga deca napolju. Danas su prvo mnogo veći strahovi zbog toga što imamo medije koji ih stalno te strahove podgrebaju. I tada su se dešavale svakakve stvari. Danas je recimo saobraćaj gori, ali što se tiče nekog nivoa nasilja i kriminala kome su deci izložene, nije nikad bilo bajno, ali drugačija je bila ta kultura roditeljstva i neke stvari su smatrane normalnim. Danas nailaze na osudu. Vi pustite svoje dete predškolskog uzrasta napolje i razmišljate da li će me neko prijaviti, da li će, šta će reći komšija. Uglavnom onda ta deca, vi ne možete sve vreme da sedite s njima u parku. Drugo, sada i deca znaju da mogu da prijave, pa tako da su i deca sklona da manipulišu kad su malo starije. Ima i toga. Da prete, okrenut će oni telefon. Ali posledice da ta deca na kraju ostanu osuđena na to da sede ispred ekrana i da time samo gube tu mogućnost razvijanja pažnje, koncentracije i svega što im je potrebno. I onda kad stignu u školsku klupu. A s druge strane, mi guraće nam je bio nekih tih nastavnih aktivnosti. Oni prosto nemaju više vremena da se igraju, a igraju u stvari taj najvažniji deo detinjstva kroz koje oni uče sa svim tim veštinama i socijalnim i svemu onome što će im u školi biti u stvari ključno. Ili neka deca koja su prepuštena sebi, koja nisu pod kontrolom, onda provode po 2-3 sata na Instagramu, isto u sedećem položaju, ili su na igricama, bilo da su to one igrice konstruktorske, gde se prave neka sela i slično, ili da su to one pucačke. I onda kad dođu u školu, zapravo njima treba neki pokret, a oni nemaju ni tu pokret, osim na času fizičkog. I onda se usloženjava problem. Dolazimo do toga šta su u stvari, šta su vrednosti za njih i šta njih stvarno zanima ovu neku generaciju Z ili ti I generaciju. Dakle, šta je, oni su puno na internetu, opsednuti su često, ne svi, time kako izgledaju devojke pre svega. Te mlade devojčice, one stalno su našminkane mnogo više nego naša generacija. Dakle, šta su njihove vrednosti, šta je na to uticalo i da li je to popravljivo? Pa njima su jako interesantne ove blogerke i to su isto neka deca od 14-15 godina koja vrlo vešto onako sebe predstavljaju, reklamiraju neke proizvode jer zapravo iza svega stoji novac i ta materijalna priča i zbog toga su oni jako, na primjer njih to jako interesuje. Sve u svemu opet se vrti oko novca. Da, opet se vrti oko novca. Oko posjedovanja. Pa oni su ta generacija koja je stalno navikla da je izložena i da ta spontanost je njima, kažem, oduzeta. Spontanost detinjstva, da oni rade stvari samo zbog stvari, jer
To je prosto priroda tog medija, tih društvenih mreža, da one prosto nam uđu tu negde u mali mozak, da mi smo stalno svesni da sve što radimo ima neku svoju dimenziju tu virtualnu s koju se može predstaviti. Pa onda ako odemo u restoran brze hrane, odmah vodimo pa slikamo, pa nešto osetimo, tužni smo, odmah napišemo. Tako da je pitanje autentičnosti nas kao ljudskih bića danas vrlo onako klimavo. Dovedeno je u pitanje koliko su naše osjećanja, naše želje, sve autentične, a koliko su one proizvod upravo tih nekih trendova i našeg želje da se predstavimo na određeni način. Koliko smo mi ličnosti i koliko smo te persone u smislu neke ličnosti osmišljene za javnu upotrebu, za okolni svet. I to je prosto tužno s jedne strane što oni nemaju tu mogućnost da žive bez svesti o tome kako da se to može da izgleda nekom drugom preko Instagrama ili Snapchata. Evo nas u emisiji Ko o čemu i evo da se ne čudite zbog čega ja danas imam Einsteina na majici, ali taj moj Einstein je jako modern, vidite on ima tetovirane ruke, njegova glava jeste ta njegova stara pametna glava, seda sa brkovima, ali njegovo telo je mlado i on ima tetovaže. Devojke, da li je tetovaža nešto što se, ja bih rekla, sto deci sada potpuno podrazumeva kao što smo mi nekada bušili uši da imamo minđuše, da oni totalno misle da je tetovaža nešto što mora da se ima i treba da se ima? Pa ima toga dosta. To je samo stvar porodice kako će da se postavi. Obično pametan roditelj kaže može, ali kad budeš punoletan. Ili može kad završi školu, pa kad završimo sve, dok si pod mojim krovom, malo sačekaj se tim. Jovana? Pa dobro, to je sad već nekako postao konfekcijski trend, tako da kažem, koji se sa sve odećom slutke, pa sad i tetovaža je u trendu. Ranije je ona imala više neku simboličku funkciju, pokazivala da je neko više marginalac društveni, da je outsider, da je neko mimo tog mainstreama, dok je danas sve više ona ušla u taj neki mainstream i među neki svet srednje klase koja nije bliska ni kriminalu, niti nekom otpadništvu društvenom. Ja gotovo da ne vidim ni jednog momka koji ima oko 30 godina bez tetovaže. Mislim, to je prosto baš se retko sreće. A ovi klinci sa nalepnicama i stikerima, oni su potpuno opsednuti tetovažem. Pa to je kao što su nekad carke pokazivale da je neko sluša muziku koju ne sluša niko drugi, da je on punker ili rocker, a danas je to prosto jedan označitelj nekoga koji se potpuno uklopio, koji je konformista na neki način, nema više iste asocijacije, nema isto značenje. Jovana, postoji jedan interesantan tekst u tvojoj knjizi Politika za decu. Ko sme da bude pametniji? Tako nešto. Nekad se znalo da je ono roditeljeva poslednja i tu nije mnogo bilo polemike. Međutim, današnje deca traže da im se objasni. Pa, sve naravno zavisi od toga kako dete vidi kako funkcionuš u stvari oko njegove okoline i kako se njemu da do znanja da stvari stoje. Ono će se tako i vladati. Upravo je to ono što smo pominjali, taj strah prvo od roditelja da ga dete neće voleti, koji je negde izazvan upravo tim gubitkom samopouzdanja u neke tradicionalne metode roditeljstva i brigom da će istraumirati se dete. Da je to sad neka nauka malo teža nego nuklearna fizika, biti roditelj. Pa stalno slušamo to kako sad svako može da bude roditelj bez škole i svega. I roditelji su onda tu uplašeni da je lako nametnu svoju volju, da će dete imati neke posledice. Ima i toga što danas postajemo kasnije roditelje, što je dece manje, što onda od svega toga pravimo neki cirkus, ne doživljavamo više to kao prirodno i ta spontanost se izgubila. Spontanost u odnosu, sve se sad pretvara u nešto nacifrano, nešto što ima neku spoljnu funkciju upućenu ka okolini, pa sad imamo te izljeve ljubavi, sentimentalnosti, pa jako puno je toga po društvenim mrežama roditelja koji su učinili neki dirljiv gest prema svojim deci.
deci, ali su sasvim se slučajno setili da sve to snime i objave kako su oni bili divni i tako. Ali isto tako vidite puno ovih nekih mladih nacifranih majki koje su upravo iz ove ja generacije, znači generacije milenijalaca ili Y, kojima deca više služe kao modni detalj da ukrase svoj Instagram profil i kao neka vrsta reklame usput za njihov, ono, inače skockan, samoživi život. Mislim, ne kažem da ne treba voleti sebe, da ne treba biti doteran i negovan, ja sam prva takva, ali ta deca prosto kao da im služe da eto tako još malo zamahnu nečim. Pa dobro, ja ne bih dovodila u pitanje njihovu ljubav prema toj deci, ona je sigurno prava i sve, ali je njihov način odnosa prema svemu i ta ljubav je negde verovatno i deo te neke narcističke ličnosti koja na to dete gleda kao na neki produžetak sebe i svi uspesi, svi kvaliteti tog deteta su u stvari odrazi slika mene kao jedne super osobe, pa i super mame. Tako da tu ima, to ima i svojih tamnih strana kada to nije baš tako... Da, vratila bi se na taj narcizam i zbog čega je ta cela naša današnja civilizacija toliko usmerena na sebe, ja pa ja, nego da pitam da li je pogrešno, ako se tako uopšte može reći, da se danas na našu novu decu i generaciju, generaciju interneta, primenjuju vaspitne metode naših roditelja. Ja mislim da je veći broj mlađih roditelja koji sada traže svoj put, ali ima i onih koji kažu pa ovako je moj otac sa mnom, ovako sam ja. Međutim, generacije naših roditelja su nas dosta isfrustrirale. Oni su mnogo grešili. Mislim, nisu znali bolje, ali zbog toga su i nastali svi ti pokreti o sreći, vaspitanju i slobodi dece, zbog toga što su nastale frustrirane generacije. Biljana? Pa da, pa to kad je velika rigidnost... Koliko je primenljivo isto to što su našli na nama? Pa nije. Deca, generalno, kako da kažem, kod njih se primaju kazne one koje su kratkotrajne. Kad nešto traje preko nedelju dana, na primjer, ne možeš napolje ići nedelju dana, to ti kaže, pa dobro. Nakon drugog dana kaže, ja sam tu kod kuće, sve u redu. Meni se ni ne tiče ta kazna. Kazne treba koje se daju, jer znate kako, ljubav nije samo davanje, ljubav je lišavanje. I tu mi pokazujemo i gradimo karakter deteta. Ako je sve dozvoljeno, onda, mislim, gde su onda granice, gde je onda kraj, gde je onda kraj ja? Dobro je davati deci, kada naravno nešto ne urade što su trebali, što je njihova odgovornost, što je obaveza, kazne, ali da budu dobro dozirane i da budu kratkotrajne. Jer sve što duže traje, oni nađu neki drugi put i ne dotiče ih uopšte. Da, da, da. To je moje iskustvo i kao terapeut i kao pedagog. Da, pa tu ne postoji neki, kao što rekao, neki univerzalan recept. Samo ovako, nikad nije ni postojao. Već to mora da se usledi. I roditelj u stvari treba da ima viziju toga šta je cilj njegovog vaspitanja. Da li je to da ja budem glavni i da meni danas bude dobro, tako što će mi dete biti bezuslovno poslušno, ili je cilj da on postane takva i takva osoba, da kod njega se razviju određene osobine, navike i sve. I onda, naravno, činimo ono što je neophodno da bi on postao takva osoba uz minimum neophodne sile koja je nekad neophodna u smislu ograničavanja nekih stvari, jer drugačije to dete neće posle biti spremno za život, a to neće patiti ja kao roditelj, nego će patiti to dete. Ukoliko je naviklo da je sve po njegovom, pa kad izađe u svet, može samo da padne u neku depresiju ili da bude odbačeno od sredine, jer ne ume da sarađuje, ne ume da obraća, bezobzirno je, na primjer. Ili je nesnalažljivo, svugde je prezaštićivano, ne sme da ode da pita, da kaže, da se zauzme, da kad ga neko zlostavlja, sve to deo roditeljskog zadatka. Postoje istraživanja koje su više puta objavljivana o tome kako su ova nova deca koja su previše usmerena na virtualno i na internet komunikaciju i sam sa sobom i sa ekranom, u stvari manje kadra i da se odupru, da su manje agresivna i da manje su u stanju i da daju neki odgovor na agresivnost. Dosta sada se više nego ikad priča o vršnjačkom nasilju, ali tog nasilja je uvek bilo. Da li ga je sada više ili smo ga sada osvestili pa pokušavamo da ga prevaziđemo? Ja bih rekla da je ranije možda bilo i više nasilja, samo nije bilo kažnjivo. Jeste, ali sad se forma nasilja menja. Sad je
sad deca vole da se, neka deca vole da slikaju drugu decu u nekoj pozi koja baš nije nešto primerena, niti je to dete ispadne lepo i onda se napravi lažan profil na Instagramu koji služi za izrugivanje ili se ta slika šalje preko Vibera i taj neko se izruguje, eto, kao manje lep, kao... Javno se sramoti drugim rečima. Javno se sramoti. To je mnogo češće sad nego neke tuče i fizički obračuni. Mislim, to je možda i teže za dete nego da ga neko udari ili da ga ogrebe. Pa dobro, sve je stvar toga šta dete... Mi neke stvari nas nisu doticale koje bi današnje dete, recimo, povredilo, jer su oni osjetljivi na taj način. Jer prvo nisu ni navikli na kući, uvek su onako sa tom pažnjom kao neke krhke porcelanske šoljice su tretirani i onda oni kad neko im gru prema njima, to je za njih već, oni to doživljavaju traumatično. Da. I prema tome i to šta je nasilje je relativna stvar, to se menja. Drugo, oni imaju manje iskustava i to je upravo razlog zašto oni, jer su previše u tom virtualnom svetu i otuđeni od druge dece, nedovoljno igre svega. I onda oni ne umeju da reaguju, oni ne umeju da se odbrane. A koliko njima vrede serije, recimo? Ja vidim, moja ćerka dosta serije gleda što na televizijama, što još više na YouTube-u. Ja mislim da oni upijaju iz tih serija mnoge modele. Pitao je koliko oni to mogu da primene, jer jedno je znati nešto u teoriji, a jedno je proživeti i imati priliku da reaguješ, da se zauzmeš za sebe. Ništa ne može da se nauči knjiški. Sve mora da se negde iskusi. A najlakše je to iskusiti u najmlađem uzrastu, kada je sve to u mnogo nežnijoj formi, manje opasnoj. Znači, naučiti da se zauzmem za sebe u bazenu s peskom, a ne kasnije kada to krene sa nekim ozbiljnim, stvarno nasilnim situacijama koje zato ne treba dete štititi od druge dece i od raznih iskušenja, tako da kažem. Dobro, deci su definitivno uzori sportisti, naročito ovoj našoj, jer stvarno imamo vrhunske sportiste, što je divno. Oni su pored toga i obrazovani, svi oni studiraju ili su već završili neke fakultete, ali su im uzori i ove neke svetske zvezde, muzičke scene koje su u isto vreme imaju i svoje modne kolekcije i pevaju i glume i plešu i imaju svoje, uticajni su na Instagramu. Ali sada, kako generacije baby boomera, to su bake i deke te dece, ovaj, na primjer, tipa mojih roditelja i generacija vaših roditelja, da se snađu sa tom novom decom? Uspevaju li oni da prevaziđu taj jaz i kako uopšte da im damo neko uputstvo, evo, pred sam kraj emisije, da i njih ne zaboravimo? Pa oni prvo, njima je lakše u smislu što oni, uvek kao i babi i dede, ne moraju da budu one babaroge. Oni mogu da budu neko ko ima više razumevanja i ko negde može čak i bolje da funkcioniše sa detetom nego roditelj koji stalno ima taj pritisak da on mora da bude onaj ko je ozbiljan, onaj ko stavlja negde rampu. A mislim da to i zavisi od same ličnosti tih starih ljudi, neki se savršeno snađu u tome, ima ih koji su danas u tom virtualnom svetu potpuno ovladali svime time i komuniciraju sa svojim unucima preko digitalnih medija. Dakle, nije bauk da naučite da koristite ni Viber, ni Skype, ako ste daleko od svoje dece, to je super. Jer nije ta virtualna komunikacija ni toliko loša. Vi na taj način stvarno, ako niste u mogućnosti da se viđate, vi se ipak vidite. To su ipak stvari ljudi s druge strane. To više nije sad stvar izbor. Mi živimo u takvom svetu. Sad je stvar u tome kako, recimo, toj deci izboriti se za što više detinjstva u stvarnom svetu, dokle god se mi nešto pitamo. A kasnije prosto mi moramo da prihvatimo da mi ne možemo da ovaj svet kontrolišemo i da se negde nadamo i da se trudimo da oni budu takvi, da će se najbolje snaći u njemu. Da. Evo, pošto radiš sa decom u osnovnoj školi, kaži nam za kraj ove emisije, Biljana, neko tvoje uputstvo, kako uputstvo za upravljanje ovom novom generacijom koja ne zna za svet pre interneta? Pre svega bih rekla, pošto i u privatnoj praksi imam takva iskustva, deca posle 9 sati ne bi trebalo da koriste kompjuter, ne bi trebalo koriste TV i ne bi trebalo koriste pametne telefone, jer nama pametni telefoni reflektuju svetlost i daju šalju mozgu instrukcije da je dan. I jako puno dece ne može da zaspe dugo, zaspu 1-2 sata. Znači, prvo to je onako praktično. Drugo, da se nađe neka prava mera. Mi ne možemo da se pravimo da ne živimo u ovom savremenom modernom svetu.
ali treba deci postaviti šta su prioriteti i kao roditelji mi moramo njima da objasnimo šta su prioriteti. To je učenje, to je završavanje njihovih obaveza, a nakon toga može i to. Da. I uvek savjetujem sport. Da. Sport je, svaka sportska aktivnost je blagodet za ovu našu gradsku decu posebno. Puni telo kiseonikom, razvija mišiće, uspostavlja odnose među decom i na kraju krajeva potroše tu energiju, izluče hormone sreće, višestruka korist. I razvijaju zdrav duh. Devojke, puno vam hvala. Ovoj emisiji Ko čemu, o generacijama i pokušaju da taj jaz prevaziđemo, došao je kraj. Jovana Papan sa portala Detinjarije i Biljana Ćulafić, školski pedagog i psihoterapeut, bile su naše gošće. Hvala što ste gledali Žensku TV. Gledajte nas opet. Prijetno.